obožavam pjevati i uz piće i bez pića. Sinoć je bila aktualna ova druga varijanta. Ljubitelji vrhunskog vina i kulinarskih delicija odmjerili su snage u poznavanju, ali i konzumiranju istih. Mogu ja popiti, ali koliko će izdržati, ne znam. Pa mogu bi popiti litru, mislim, bez problema. Koje su situacije kad najviše popiješ? Uz hranu, definitivno. A tulumi isto, ali to onda se ne broji. Vodu nisam baš za neke sokiće i to. A vina? To pijem isto. Lijepa vina. Da ne bi koja čašica više dovela do neželjenih posljedica uz vino, znaju cure, treba nešto i prigristi. Broj odvarača će sigurno porasti kada čuju da u kuhinji za njih nema problema. Volim jako kuhati. Ja sam inače više tip od tradicionalne kuhinje, znači volim zdinstat šnicle, ne znam, onda napraviti dobru juhu sa njokicama, pa čušpajze razne radim. Volim raditi kolače, to radim od kad znam za sebe i tako, volim kuhati. Pa kuvam sve, znam sve skuvat. Dugo već živim sama, tako da mi nema ko kuvat, a dobra sam valjda. Znam izmisli svašta.